dan, dobrodošli u još jedan podcast i još jednu emisiju. Na samom početku, samo da podsjetim na način na koji vi možete postaviti vaše pitanje i izneti vaš problem. On se ne mora ticati samo grada Beograda, već i svih ostalih gradova i mjesta u Srbiji. 069-893-0023, to je Viber broj. Možete pisati i na Instagram, Twitter i Facebook mrežu Pitajte Đuru. Ili vaše pitanje šaljite na e-mail adresu pitajteđuru@nova.rs. A danas ćemo se baviti stanovanjem. Kažu da je kultura stanovanja deo opšte kulture, pa je zato moj današnji gost Igor Ćurčić iz javnog preduzeća Gradsko stambene. Igore, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, Đuro, vama hvala na pozivu i dobar dan, naravno, svim vašim gledocima. Pa, ajde, jesmo li uznapredovali u toj kulturi stanovanja, s obzirom da Gradsko stambeno, ako sam dobro pročitao, funkcioniše u Beogradu već 56 godina. Pa u tom pitanju može se možda ubaciti i ova novina koju imamo već nekoliko godina, to su upravnici. Jesu li upravnici doprineli kulturi stanovanja i da li vi lakše sada radite ili vam je otežano to? To je na neki način više pitanja u jednom. Pre svega da kažem da ta kultura stanovanja, nažalost, nije evoluirala u nešto što bismo očekivali ako posmatramo neke druge grane kulture. Nažalost, evo moram da kažem, ja sam nekoliko godina radio ovde gde je vaš prostor. Vi napredujete očigledno, evo zaista jedan lep novi studio. Što se tiče kulture stanovanja, ona prosto možda ne prati sve druge sfere društvenog života, jer postoji nešto što se zove nekakav naš mentalitet koji niko, nijedna vlast ili bilo ko ne može da iskoreni, a to je da nažalost, bacite smeće kroz prozor. To se dešava, da se ne lažemo, da kada imate sveže očišćenu zgradu ili vas možda mrzi da izbacite smeće, da odete do kontejnera i ostavite komši ispred vrata, da se ne lažemo, to se opet dešava. Ja ne želim ni na koji način da naše korisnike kritikujem, ali jednostavno, Beograd je danas grad koji, to je bogatstvo Beograda, spaja mnogo mentaliteta, spaja mnogo kultura, ali u tom grotlu dešava se jednostavno da dolaze oni koji ne poštuju na pravi način, ne usvajaju neke norme kulture stanovanja. Dobro ste rekli, to je deo opšte kulture. U svakom slučaju treba decu da vaspitavamo, ja ću nešto kasnije govoriti o tome koliko mi kao društveno odgovorno preduzeće radimo upravo na vaspitanju najmlađih, da danas, sutra, prosto moja, vaša deca budu generacije koje će se tako odnositi prema svojoj zgradi, mnogo bolje i od vas i od mene, shvatite da je to jedan zajednički dom. To nije nečije tamo, to je kuća. Kada imate kuću, vi kažete moj krov, moja fasada, moja vrata, moje dvorište, da se našali malo pa da kaže moj pas. Isto je ovde. Zamislite da tu kuću delite sa, ne znam, porodicom svoga brata. Ovde je mnogo porodica. Vlasnici stanova su ujedno i vlasnici svih zajedničkih delova stambenih zgrada. Dakle, to je jedan veliki zajednički dom. Kada budemo imali takvu svest o stambenim zgradama, onda vrlo verovatno nećemo dozvoliti sebi da nažvrljamo grafit na fasadu, jer je tu fasadu neko platio, možda odvojio od nekih drugih potreba da bi je sredio. Onda ćemo moći da pričamo na drugačiji način, ali to je sve neka vrsta tranzicije svesti. A imaju li građani svest da je krov, da je fasada, da je ulaz, da je ono što je ispred ulaza od ulice, da je to sve njihovo zajedničko, da ti poštanski sandučići nisu nečiji tamo od nekog gradskog stambenog koje bi samo moralo da dođe i da to... Dakle, jesmo li napravili kao stanovnici Beograda i svih ostalih gradova u suštini tu tranziciju između svojine koja je nekada bila i ove koja je sada? Mlađe generacije koje donekle pripadamo i vi i ja imaju tu svest da mi prosto živimo u jednom modernom kapitalističkom dobu. Kakvo god uređenje bilo u nekom gradu, u nekoj lokalnoj samoupravi, mi smo u kapitalizmu, to je činjenica. Dakle, odavno ne postoji ta društvena svojina. Mi i dalje imamo neke zalutale, desi se, zalutale bake i deke koje kažu ali zašto vi nešto ne radite, mom ste ocu menjali bojler. Tačno je, mi smo menjali i bojlere u stanovima koji su negde i pripadali nama, koji su bili društvena svojina, oni su bili u zakupu. Ti stanovi su odavno otkupljeni i vi danas kada prodajete stan, naravno nećete procenat te prodaje dati gradskom stambenom, nego ćete uzeti vi jer ste vi vlasnici. Starije generacije negde, još čini mi se, imaju malo setu i za komunizmom i negde još uvek smatraju da je normalno da žive u zgradi 50-60 godina, da ne ulože oni kao vlasnici stanova ni jedan jedini dinar preko svog praga.
a da onda kada dođe recimo situacija da krov prokišnjava, da fasada krene da otpada, da je zgrada toliko dotrajala da postaje ne samo nedovoljno funkcionalna, nego i nedovoljno bezbedna, onda se obično traži način kako će to neko da plati. Taj neko je da li opština, da li grad Beograd, da li gradsko stambeno. To naravno nije moguće i ja bih voleo da živimo u takvom sistemu jer bi onda možda bilo manje udara po našem džepu, ali kažem, to vreme je odavno završeno. Kad pominjete taj jedan jedini dinar koji neko nije ili jeste ostavljao po strani da bi danas sutra imao novca na računu zgrade za investiciono održavanje, to je svakako prokišnjavanje krova, popravka lifta ili to su radovi velikog obima i vrednosti koji utiču na investicionu vrednost same zgrade. Ajde da pojasnimo ljudima, dakle, šta je nadležnost vaša? Jer mnogi mešaju nadležnost gradskog stambenog, infostana, sekretarijata za komunalno stambene poslove. Dakle, to su neke tri imena koja se vrte u istom krugu i možda oni koji nisu ušli dublje u tu tematiku i ne znaju šta je, dakle, vaš posao. Jasno, mi se trudimo. Evo, ja ću koristiti ovu priliku i svaku drugu kada izađemo u javnost da objašnjavamo. Nas i dalje mnogi zovu infostan. Infostan je nekada bio deo gradskog stambenog, nekada je potekao faktički iz našeg računarskog centra. Odavno je javno komunalno preduzeće Infostan tehnologije samostalno preduzeće koje se bavi objedinjenom naplatom. Dakle, Infostan možda ljude asocira na stan, na stanovanje, pa ovamo stambeno, pa to nekako mešaju. Infostan ne izvodi nikakvu vrstu radova. To je prva i osnovna razlika. Oni su jedna vrsta, da kažem, institucija koja se bavi isključivo direktnim plaćanjem, odnosno direktnom naplatom. To nisu samo usluge gradskog stambenog. Ono što je usluga gradskog stambenog na toj objedinjenoj uplatnici prepoznaje se kao održavanje zgrade sa ili bez lifta. To je naša usluga. A druge usluge su naravno drugih preduzeća. Tako da mi nemamo zapravo nikakve sličnosti što se tiče usluga koje pružamo. Gradsko stambeno pre svega bavi se održavanjem stambenih zgrada. Mi imamo nešto više od oko 14.500 stambenih zgrada koje održavamo i nešto više od 11.000 stambenih zgrada u kojima se pruža usluga održavanja higijene. Dakle, održavanje zgrade je izvođenje građevinskih radova, tu podrazumevam vodovod, kanalizaciju, elektroliftove, a održavanje higijene, prostim rečnikom rečeno, to je čišćenje zgrade. Sad samo da napravimo razliku između ovoga što ste sad rekli. Dakle, kada kažemo ta stavka održavanje zgrade i onaj, da uporedimo ono sa tim novcem koji ostavljamo po strani. Dakle, gde se taloži taj novac? Da li sada svaka zgrada mora da ima žiro račun i da se taj novac deponuje, pa onda danas sutra kada dođe do nekih kvarova koji iziskuju mnogo više novca nego što je to mesečno održavanje. Dakle, šta se sa tim dešava? Mislim da ljudi imaju, sa pravom pitaju, a čekajte, gde smo mi to ostavljali naš novac, šta smo mi to plaćali održavanje, kad treba da se popravi krov ili kada treba da se zameni lift, mi to ne možemo da uradimo, nego nam nudite neki drugi ugovor. Jasno, jasno. Ja ću pokušati sada zaista ovako krajnje otvoreno i drugarski da razgovaram sa vama da bi ljudi razumeli. Možda će ovo što govorim nekome zvučati pomalo surovo. Ja se nadam da neće, ali prosto važno je znati činjenice i kao takve ih prihvatiti da bismo što bolje funkcionisali. Novac koji mesečno ljudi uplaćuju, ukoliko imaju lift, je 17 zapeta nešto dinara i 10,72, čini mi se, ukoliko nema lifta, po kvadratnom metru stana. Ukoliko uzmemo da jedan prosječan stan u Beogradu ima 50 kvadrata, a ako nema lift, to je dakle, nešto više od 500 dinara. Ukoliko ima lift, to je nešto više od 800, oko 850 dinara. Mi smo pravili paralele. Ja lično sam zvao slična ili ista preduzeća koja pružaju donekle slične usluge u Podgorici, u Ljubljani, u Zagrebu, ajde da kažemo na prostoru bivše Jugoslavije i može to da se proveri. To prosto nisu nikakve tajne. Cene su višestruko veće. Dakle, kada pričamo o ovom osnovnom održavanju, dakle, to je, ja volim da kažem i ovo je negde lični stav, ograđujem se, ne stav preduzeća, ispod svakog minimuma cena. Kada takav novac, ja živim u zgradi koja ima 12 stanova, nemamo lift, mi u proseku nekih 6-7 hiljada dinara uplatimo. Šta ljudi imaju za taj novac i kažu gde je taj novac? To je suštinsko pitanje. Mm-hmm. Za taj novac oni imaju pre svega
hitne i neodložne radove. Ukoliko imaju lift, imaju jednomesečni servis lifta. Organizuje se jednom godišnje tehnička kontrola lifta, servis uređaja i postrojenja. Sada zavisi da li imate u zgradi, imate hidrofore, imate veće i manje zgrade. Tako da i ta infrastruktura zgrade nije naravno ista u zgradi od tri sprata i zgradi koja je soliter. I gde je taj novac zapravo? Nekada je postojao drugačiji sistem i imali ste takozvane pluseve i minuseve. Dakle, ljudi su ostali u tom sistemu, dakle, da kažem u glavi, kažu koliko mi sredstava imamo. Obično ta sredstva koje se uplaćuju gotovo da nisu dovoljna. Ja smatram u nekom narednom periodu, možda će me neko zbog ovoga osuditi, ja smatram da je neophodno čak i povećanje cena usluga da bi se za ovaj osnovni korpus usluga, šta su hitni neodložni radovi? Dakle, pre svega, ukoliko imate lift, zaglavljivanje u liftovima i manje intervencije na njemu do visine radnog naloga. Dakle, uglavnom pričamo o nekim intervencijama od nekoliko desetina hiljada dinara. To su odgušenja. Dakle, kada imate neko mesečno, naročito recimo leva obala Dunava, imate i po 10 zagušenja u toku jednog meseca, to se radi cisternama, to prilično košta. Dakle, imate zgrade koje, ako biste tako posmatrali, zgrade koje su mesečno uplatile nama 10.000 dinara, a mnogo više koštaju te intervencije. Dakle, interes grada Beograda je svakako ispred interesa zgrade Igora Ćurčića, Đure Svilara ili bilo kog drugog. Tako da, to je novac koji se koristi za jedan široki opseg intervencija. Tu, naravno, su i manje intervencije na krovu, ne sanacija čitavog krova. Manje intervencije na krovu, manje intervencije na fasadi, obijanja kada je nešto sklono padu, kada se začepi oluka, kada se menja deo oluka, kada puca cev, kada se menja deo cevi. To ne znači da ćete rekonstruisati kompletan vodovodni kanalizacioni sistem od tih osnovnih sredstava, ali te manje intervencije se izvode na osnovu onih sredstava koju plaćujete mesečno. Zašto kažete, kada kažete, nudite neki novi ugovor? Sve što su radovi tog velikog obima i vrednosti, da mi izađemo na teren, napravimo predmer. Ukoliko neko traži, recimo, sanaciju krovne terase koja ima 200 kvadrata, mi ćemo izaći, napraviti predmer i uputiti ponudu. I to će biti, recimo, sada da ne licitiram cifre, ali uzet ćemo za primjer. Ako nešto košta 700.000 dinara, mi ćemo reći to će biti otplata na rate, mi dajemo otplatu na do 60 mesečnih rata. Znači, 60 je najveći broj rata i to će na onoj uplatnici, da se sada vratimo, koja je prosto pratio od početka priču, ostaće ona uplatnica na uplatnici stavka održavanje zgrade sa ili bez lifta. Onda se pojavlja dodatna održavanje po ugovoru, broj taj i taj. To je taj ugovor za krov, ugovor za remont lifta, ugovor za taj neki veći rad. Tako da treba praviti, osim toga, ja ne volim da se nešto mnogo, ne volim ljude koji se stalno nešto, da kažem, kriju zakon, kaže ovo, zakon kaže ono. Mi gledamo stvarno neki put koliko može da se u realnim okolnostima najviše da korisnicima, ali zakon i kaže, između ostalog, o stanovanju i održavanju zgrada, da se novac koji se koristi za tekuće ne može koristiti za investiciono održavanje. Dakle, imate i zakonsku, ako hoćete, prepreku. Zakon je menjan, odnosno ovaj koji sada važi, donesen 2016. godine. Postojale su drugačije pravila, umeđu vremenu pravila se menjaju. Samim tim mi usaglašavamo i ugovore i prilagođavamo se onome što je... Kad pominjete te ugovore, vrlo često pitanje, dakle, to gledalci vrlo često postavljaju, a to je zašto jedan te isti posao kod vas, to jest preko vas, ako ćemo ići tako kolokvijalno, košta nekad i duplo više nego ako to ponudi jedna privatna firma. Vrlo često sam dobio odgovor paušalni da je to zato što vi dajete na 60 rata i što na neki način dajete garanciju. Ali da li je moguće, recimo, da popravka lifta ili popravka posljednjeg, to jest te ploče, ukoliko nema krova nego samo ravna ploča, da košta duplo više ili dosta više u odnosu na nekog privatnog izvođača radova koji će ponuditi ljudima svoje ruke, svoj posao? Pa ja ću da vam kažem ovako vrlo otvoreno i prednosti mane, pa ćete i vi negde, i vi ste stanar kao i ja, pa ćete da procenite. Što se tiče pre svega cena, treba biti realan i za početak reći, evo, u poslednjih godinu dana, ne pričamo o gradskom stambenom, tržište čelika, tržište betona, cementa, građe, PVC stolarije, svih mogućih materijala je drastično poskupelo. Neki materijali čak i 300%. Dakle, to je nešto što ne diktira gradsku stambenu. Dakle, i naše su cene samim tim morale da isprate taj tempo. To je prva stavka jer i mi dobijamo pitanja zašto su sada
za sličan posao je bilo toliko. Nažalost, i ako uzmete da renovirate sopstvenu kuću, vidjet ćete koliko košta crep danas, koliko pre dve godine i sve drugo. Što se tiče tih cena koje negde ljudi vole da kažu, može da se nađe jeftinije. Da li može da se nađe jeftinije? Sigurno može da se nađe jeftinije, ali suština je. Postoji toliko zaista nestabilnih. Moja zgrada je u sistemu održavanja gradskog stambenog. Dakle, možemo da raskinemo sutra taj ugovor ukoliko ja budem smatrao da postoji na tržištu neko ko će mi dati više. I vaša zgrada je kod nas u sistemu takođe. Možete me sutra pozvati i reći kako najbrže da izađemo. Ali ne verujem da ćete izaći zato što ste verovatno i vi svesni da na tržištu ne može da se nađe pouzdana kompanija, preduzeće, privatno, koje dovoljno dugo postoji, koje daje, kažete, garanciju. Mi smo imali dosta situacija. Evo, Vidikovački venac. Poznate su situacije gde i vi ste izveštavali, mislim, vaša kuća, gde stanari daju da im se napravi nadogradnja za uzvrat, recimo, da im se sredi kompletna fasada. To budu cene koje su duplo niže od gradskog stambenog. Završi se tako što se uradi zaista van svih pravila struke. Završi se tako što na kraju gradsko stambeno mora, da kažem malo, da se izrazim žargonski, da vadi kestenje iz vatre, jer otpadaju komadi po 5x5 metara, blizu škole, blizu vrtića, neke smo zgrade sredili, neki dalje imaju takav problem. Suštinski, privatne firme često, nažalost, naročito građevinska industrija je problematična, odrade posao onako kako građevinska struka ne kaže da treba. Mi imamo sledeći način rada. Imamo građevinske inženjere i arhitekte koji su nadzorni organi. On mora svojim, to su ljudi koji rade za platu, koji hrane svoje porodice. Dakle, on mora svojim potpisom da garantuje da su ti radovi izvedeni u skladu sa pravilima struke i vi kada platite, da neće taj neko da nestane. Ako nestane taj koji je potpisao, neko mora preuzeti njegovu obavezu. To je prva stvar. Dakle, imate naravno garanciju da gradsko stambeno je 56 godina na tržištu i postojaće. Dakle, tu smo, neće nestati. Vrlo je važno, to znaju oni koji su odabrali neke privatne kompanije, kako su se proveli. Drugo, mi naplaćujemo PDV. Da se ništa ne lažemo kada uzmete majstora Miću i njegova dva ortaka, tako nama to stanari govore, ja mogu za duplo manje. Mi kažemo, mi nismo monopolističko, mi nismo komunalno preduzeće, možete to da uradite. Ali, uglavnom, na kraju se opet vrate nama. Dakle, suština je, između ostalog, naravno da imate nadzor, naravno da imate garanciju u garantnom roku, ukoliko se desi da ti radovi popravite krov, a on prokisne, vi podnesete reklamaciju, naša je obaveza da bez dodatnog naplaćivanja popravimo ukoliko nešto nismo uradili. Ali vrlo često sam imao u emisiji pitanje gde su se ljudi upravo žalili na jednog od vaših glavnih podizvođača. Oprosti, odgovorit ću vam samo da dovršim. Naravno da je važno i to kada dajete petogodišnju otplatu. Da li možete vi auto da prodate meni za istu cenu za keš i da vam 5 godina otplaćujem svakog meseca pomalo? Siguran sam, dakle, postoji bankarsko kreditiranje. Dakle, gradsko stambeno nije Svetska banka. Naravno da to negde povećava cenu. Vi imate u ugovorima i nešto što se zove naš interes, znači neki novac koji služi za funkcionisanje gradskog stambenog. To su sve vrlo javne, jasne, transparentne stavke. Kada sve to saberete, ukoliko neko ko će da nabavi materijal, ne znam kako, ko može sutra da nestane, ko vam ne naplaćuje ni PDV, ko nema račun i ko će da vam naplati vrlo verovatno ili sve odjednom ili možda pola unapred, ovde naplata kreće po završetku radova. Kada sve saberete, takođe, ako krenete tako da skupljate od vrata do vrata, vraćamo se na priču o stambenoj kulturi i mentalitetu, ja živim dole, meni ne kisne, ili ja živim na prvom spratu, ne koristim lift, zalupit će vam vrata. Ovde, ukoliko većina kaže da, hoćemo da stambeno radi, ostali će hteli, ne hteli dobiti obavezu na uplatnici i plaćali, ne plaćali, vas to ne zanima, radovi će biti izvedeni. Ni mi nemamo 100% naplatu, ali to ne treba da zanima stanare. Tako da, prednosti i mane na jednoj strani, ja kažem, ja kao stanar biram gradsko stambeno, i mislim da u gradu ne postoji ništa bolje. Tako da... Ali, evo, sada se vratimo na te podizvođače. Vrlo često se ljudi žale upravo na vašeg najčešćeg podizvođača, to je firma Rastošnica. Je li moguće da na tržištu ne postoji ni jedna druga firma koja je unazad 20 godina funkcioniše u Beogradu i da samo oni dobro rade? Dakle, vrlo često ne dolaze na pozive, oglase se nenadležnim, pitanje kakvi su radovi. Ja vam govorim to sve iz iskustva koje imam kroz dugogodišnji rad u ovoj emisiji. Dakle, to su građani postavili pitanje sa konkretnim stvarima. Dakle, ajte malo o njima da pričamo. Dakle, da li će se ti podizvođači menjati u jednom momentu? Znate kako? Mi imamo nekoliko ograničavajućih faktora. Mi, naravno, pre svega poštujemo Zakon o javnim nabavkama. Gradsko stambeno nije to koje
piše zakon i nije to koje bira sva pravila, hajde tako kažem, igre, odnosno poslovanja. Mi imamo i ono što je tekuće održavanje i imamo izvođače koji funkcionišu, što se kaže, po partiji na određenom delu grada. Imamo ono što su investicioni radovi i nekada je to bio kvalifikacioni postupak. Vi morate da zadovoljite određene kriterijume. Šta to konkretno znači? Određeno preduzeće mora da postoji određeni broj godina, mora da ima određeni broj cisterni, mora da ima određeni broj radnika, određeni broj inženjera. Da li možda postoji neko preduzeće koje bi radilo kvalitetnije, brže, efikasnije, ali ne može da ispuni te zahteve u smislu nema recimo dovoljno opreme, ima jednu cisternu, a potrebno je sedam, možda. Dobro, to znači da sem rastočnice ne postoji niko na tržištu ko bi mogao da uđe. Ne kažem ja da rastočnica treba da ode, ali da prosto da bude takmac u jednom sistemu gde bi to trebalo da funkcioniš po principu nekog takmičenja, to je tendera. Jasno, vi kao novinar koji se dugo godina se i poznajemo kao neko ko, kao istraživački novinar, odlično radi svoj posao, možete, ukoliko želite da dođete do skoro svih informacija, Rastočnica nije jedina privatna firma sa kojom mi sarađujemo. Naravno da se sarađuje isključivo na osnovu tendera, odnosno na osnovu javnih nabavki. Rastočnica ne dobija posao tako što dođe i kaže hajte da ja radim za vas. Međutim, Rastočnica je jedna velika i ozbiljna priča koja može uglavnom da zadovolji uslove gotovo svih tendera. Oni ne rade samo za gradsko stambeno, oni su, ja kažem, već izrasli u jedno ozbiljno preduzeće. E sad, kada kažete da li ima žalbi, naravno, na 14.500 zgrada da li ima žalbi. Na više od 11.000 zgrada koje su u sistemu čišćenja ima. Ali ako uporedite da se, na primjer, 70 zgrada požali na čišćenje i uporedite sa brojem, ako pogledate da je to vama neće biti uteh ako kažete meni nisu očistili dobro, ali gledamo da je to negde na nivou statističke greške. Što se tiče radova, kašnjenja i žalbi o čemu govorite, znate kako, mi smo imali neke situacije, nisam došao niti bih hteo na bilo koji način sad ovo da politizujem, ali imali smo razne situacije sa kojima smo se mi kao preduzeće borili. 2004. potpuno je nebitno ko je tada bio gradonačelnik, ali recimo jednim dekretom, da kažem, mi smo dobili više hiljada novih zgrada u sistem, bez zapošljavanja novih ljudi. Naprimjer, to nije sad nekakvo opravdanje, nije politizovanje. Hoću da vam kažem, gradsko stambeno je taj sistem koji mora uvek u svakoj situaciji da ispliva, da pruži uslugu. A može li gradsko stambeno to da uradi? S obzirom da sam na vašem sajtu, mislim, stoji informacija da vi godišnje uradite 140.000 intervencija, što ako se to podeli, prilike to je nešto preko 400, je li tako, dnevno. Je moguće da vi možete da stignete na 400 intervencija dnevno? Znate kako, sve je intervencija. Intervencija je i kada imate iskop 7 metara u dubinu pa menjate cevi, a intervencija je i kada popravite automat za stepenično svetlo. Da li se sve stiže u istu sekundu kada se prijavi? Naravno da tako nešto nije moguće, ali ću vam ja opet vratiti ovu priču na početak. Zaista smatram da za novac koji se odvaja, koji je ispod svakog minimuma, dakle, taj novac je višestruko, ovo je provereno, višestruko niži od cene koju plaćaju naše komšije u regionu, evo da kažemo na prostoru bivše Jugoslavije, a ako pogledate šta oni za taj novac dobijaju, taj opis usluga, ta specifikacija je vrlo slična. Dakle, jako je teško očekivati da plaćate višestruko manje nego što plaćaju drugi na Balkanu, da imate uslugu koju imaju u Švedskoj. Opet, sa druge strane, kažem, ako pogledamo broj reklamacija, ako pogledamo broj radova, kako funkcionišu nadzorni organi, mi imamo 10 radnih jedinica, imamo call centar, imamo službu za hitne intervencije, imate način kako da, ukoliko nešto nije urađeno kako treba, kako da se žalite. Niko od tih ljudi neće pobeći, neće nestati, vrlo je sve transparentno. Dobro, slažem se sa vama kada pričate o ceni, ali prosto cena usluga u Srbiji nije ista kao i cena usluga u Švedskoj, tako da smo mi onda prilike tu negde što se tiče kvaliteta onoga što imamo kao gotov proizvod, a u ovom slučaju to je proizvod usluge gradskog stambenog. Dakle, pitanje koliko bi povećanje cene usluga doprinulo i kvalitetu onoga što bismo imali na terenu, to jest vašeg proizvoda. Dakle, to je ono što vas ja pitam. Znate kako? Evo, Da li bi to bilo srazmerno? Pomenuli ste Rastočnicu. Da opet ukrstimo i naš standard koji svakako moramo da ukrstimo sa svim ovim o čemu pričamo. Naravno, i opet kažem, ako poredite usluge šta god,
koju god komercijalnu uslugu, ja i dalje stojim pri tvrdnji da su naše usluge među najjeftinijima, ne samo u Srbiji, nego opet ću reći u regionu. Opet ako pogledate otplatu, niko ne daje petogodišnju otplatu. Daju otplatu na godinu, na dve. Niko ne daje na pet godina otplate, jer znate kada uradite krov pa ga otplaćujete pet godina. Za pet godina čovjek će reći u ovakvom našem tempu života zaboravite kako se zovete, a nekad, a mi i dalje naplaćujemo to što smo davno ne radili. Ne smijem da preskučim liftove. Dakle, pročitao sam primjer već sad godina, dosta. Ali evo, samo ću, morat ću da kažem, kogod da ima, naravno, primjedbu, mi imamo 395-0300, 395-0301, to su hitne intervencije, 0800-200-011 je pozivni centar, dakle, kada postoji problem. Ali vam moram reći, opet, na taj broj intervencija, da li nekome, nebitno, bilo je odgušenje i neko će reći, zagušilo se za dva dana ponovo, to je radila rastošnica, oni su ovakvi ili onakvi, oni će doći ponovo. Niko neće reći koliko su te cevi stare, niko neće reći, kod nas je mali broj, kada pogledate nove zgrade, one uglavnom nisu u našem sistemu. Ako pogledate ovu novo gradnju, luksuznu, to su zgrade koje su jako, jako stare. Ja nisam došao da se pravdam, ali cevi koje 60 godina niko nije menjao i to što imate 4, 5 ili 6 zagušenja na mjesečnom nivou, ne znači da rastočnica nije dobro odgušila, ali tekako ja znači vas, da, ja vas, da ja vas to razumijem i to jeste što se tiče gradskog stambenog na neki način, ajde, nazovimo ga opravdanje, ali prosto jeste fakat koji vama ide u prilog. Ali zar ne treba grad Beograd da brine o tim cevima koje su 60 godina stare, a ne sami stanari? Dakle, stanari kada dođe do odgušenja nisu krivi što ono od šahta ka gradu, ako tako mogu da se izrazim, njegovoj nadležnosti nisam ja kriv za to što se tamo na ulici to začepilo. Evo malo da pojasnimo. Dakle, ili što je recimo neko dozvolio da u ulici gde je postojalo 5 zgrada i 50 kuća, sada je obrnuta situacija. Znate kako, sad već možemo priču da proširimo, opet kažem, širenje priče odmah negde vodi donekle i u politizaciju. Dobro, da, to nećemo. Što se tiče i dozvola i svega, to je jedna šira priča za koju pre svega gradsko stambeno nije nadležno. Samim tim ja ne mogu o tome da govorim, ali opet kao građanin kažem, meni je drago, neka se gradi, neka se radi, apsolutno bolje da se gradi nego da se ne gradi. Ali da ne ulazimo u nešto prosto što nije moja tematika. Pomenuli ste, dakle, ako imate zgradu i prvi revizioni šaht, prvi šaht ispred zgrade, dakle, tu se završava nadležnost gradskog stambenog i tekako postoji vodovodni kanalizacioni sistem do te šahte, nadležnost za to pripada vlasnicima stanova, odnosno stambenoj zajednici. Vi, naravno, kada imate ta česta zagušenja... Ajde da to pojasnimo. Dakle, evo, plastično. Postoji prva šahta do ulaza u zgradu. To je u nadležnosti gradskog stambenog, to jest ukoliko su stanari kod vas na održavanju, to vi o tome se brinete. Onda od šahta do ulice glavne koja ide kroz taj kvart, to je... Rekli ste čije? Imamo, znate kako. Onda kreće jedan splet instalacija, uglavnom Beogradski vodovod i kanalizacija, je taj koji održava uličnu mrežu. E sad, ja ne mogu da govorim prosto, pre svega zato što ne znam dovoljno o njihovim nadležnostima, ali uličnu mrežu održava Beogradski vodovod i kanalizacija. Obično onde gde se u tom revizijom šahtu je vodomer, dakle mi ne možemo da menjamo vodomer, da diramo vodomer, kada recimo pukne, evo plastično gde se prepliču nadležnosti, pukne staklo na vodomeru, izlije se voda, napuni šaht, mi ćemo da ispumpamo tu vodu, a vodomerom će da se bavi Beogradski vodovod i kanalizacija. Kad kažete oni će se baviti, to znači opet će se to na računima Infostana kroz tu stavku oko vode iskazati građanima. Ja ne mogu zaista da vas slažem oko sistema. Oko sistema naplate Beogradskog vodovoda i kanalizacije ne mogu da govorim pre svega zato što nisam dovoljno upućen u to. Nije samo jedna stvar bila jasna, dakle, samo da bi znali gledalci, prosto da im pojasnimo. Dakle, gradsko stambenog je do prvog revizionog šahta. Da. Od šahta do ulice je ko? Od šahta nadalje je Beogradski vodovod i kanalizacija. Znači, od šahta nadalje. Tu već kreće ono što se zove ulična mreža. E sada, to je, da li je ulična mreža od glavne ulice do ulaza u zgradu? Dakle, do tog šahta koji je revizioni šaht. Ovo što vas pitam, dakle, čije je ovo do ulice? U 90% slučajeva, onda gde prestaje nadležnost gradskog stambenog, počinje nadležnost Beogradskog vodovoda i kanalizacije. Postoji nešto, znam šta, evo, pa ću u vaše, da vam skratim muke, znam šta pokušavate, pa da ne bismo gubili vreme,
da postoje delovi instalacija u ovom gradu koji su nešto što se može nazvati ničijom zemljom. Šta to znači? Instalacije kada je nešto pravljeno, građeno i tako dalje, nije baš sve predviđeno i 50-ih i 60-ih. Imamo jednu revoluciju u gradnji 70-ih godina, recimo na Novom Beogradu i tako dalje. Nije baš sve to u tom momentu regulisano onako kako bi trebalo. Naravno da vi kasnije nasledite neke probleme. Postoje manji delovi u kojima je, bukvalno kada kažem, ničija zemlja, niko nije nadležan. U tim slučajevima, naravno da institucije koje su iznad nas, sam grad, preseče i neko to mora uraditi suštinski. Znači, ja ovo govorim ne da kažem da neko treba da brine. Uvek će neko uraditi. Oni koji su iznad i nas, i Vodovoda, i Beograd puta, to je sam grad, to su organi gradske uprave, će uvek reći ko to mora da uradi. Ali ako postoji takvo neko parče, uvek će ona iznad nas presuditi ko će to da radi. To su retki slučajevi, uglavnom gde stajemo mi, nastavlja BVK. Ako se desi nešto tako, opet kažem, ima ko da presudi, a mislim, prateći malo i gradske čelnike i neke tribine koje se dešavaju, mislim da se govorilo o tome da se pravi u stvari nacrt kako da se definitivno dodeli nadležnost nad tim takvim situacijama, da prosto ne bude svaki put arbitraža. Ali ta arbitraža ne treba da se tiče korisnika, jer interno mi uvek dobijemo ko će šta da uradi. Tako da... Ne smijem da preskočim temu liftova, dakle, to moramo da pojasnimo. Negde sam, kao što rekoh malo pre, pročitao da je neka prosečna starost liftova u Beogradu preko 50 godina. Vi mi ispravite ako grešim. 42, nepuno 43, podaci variraju. Ima li zakonski određeno, pošto sam naišao na kontradiktorne informacije, da li postoji zakonski određeno i nešto čega se vi kao gradsko stambeno držite, da određeni lift kada pređe svoju godinu starosti mora da bude zamenjen? Ili se on zatvara, pečati se i kaže da ovo ne može da se koristi zato što preti njegovu opasnost da se, ne daj Bože, desi neka nezgoda? Delim vaše mišljenje da je vrlo važno da se o ovome priča. Ovako, pre svega, prosječna starost mi računamo, mada je teško utvrditi jer niko nema precizan podatak koliko liftova baš postoji u Beogradu. Mi ih imamo nešto više od 6.000, dakle u sistemu gradskog stambenog. Podatak, recimo, poslednji iz 2013-14. je bio da je nešto oko 12.000 ukupno u Beogradu. Ja ću biti slobodan, evo pogledajte samo broj liftova, ne znam, od Beograda na vodi, od Vesta i tih novih naselja. Ja ću biti slobodan da kažem da je tih liftova sigurno i blizu 20.000 danas. Opet, vrlo se ograđujem kada o ovome govorim. Nešto više od 6.000 ih je u našem sistemu. Oni jesu vrlo stari, vrlo dotrajali, pre svega da kažemo da im je radni vek 25 godina. Dakle, u idealnim okolnostima, da smo mi društvo koje može toliko da priušti, oni bi posle 25 godina išli u liftovsku penziju. Da ne kažem u staro gvožđe. Međutim, nije takva situacija. Jako je lako okriviti nekoga. Jako je lako. Znate, kažu, najlakše je biti u bilo čemu, u sportu, u politici, najlakše je biti opozicija kritikovati. Mnogo ću ja lakše da kritikujem vaš rad nego što ću da branim svoj. U suštini, uvek se kaže kako se održava, da li su bezbedni. Pre svega da razjasnimo da već 30 godina ne postoji škola za školovanje lift montera i lift servisera. Zvuči bizarno, zvuči čudno, ali je činjenica. Svojevremeno, donet je zakon kojim je to proglašeno za opasno zanimanje i deca od 15 godina, kad bi trebalo krenuti u srednju školu, više nisu mogla da idu u srednju školu. To je opasno zanimanje. Mi smo ostali bez takvih majstora. Oni koji su, mi smo pravili, vaše kolege iz medija su pravile i priče sa našim majstorima koji su poslednja generacija, to je 91. godine, poslednja, dakle 31 godina je prošla od tada, od kako su oni završili školu. To su već ljudi koji su polako ulaze... Šta to znači da ćemo uvoziti majstore za liftove? Oni polako ulaze u neke godine pred penziju. Ono što mi trenutno radimo je obučavamo naravno u hodu mlade ljude koji su mašinske struke, koji su elektrotehničke struke. Liftovi su danas vrlo kompleksne mašine koje zahtevaju poznavanje i mehanike i elektrike, elektronike. To su danas već, imaju ozbiljne računare u sebi. Privredna komora je napravila nešto što se zove savet za liftove. Okupila je stručnjake iz različitih institucija sa ciljem da se svršeni srednjoškolci elektro i mašinske struke prekvalifikuju i da dobiju peti stepen, da idu godinu dana još u školu da bi postali majstori za liftove. Još uvek, koliko ja znam, ograđujem se ako se umeđu vremenu nešto desilo, ali korona je to negde malo zaustavila, nijedna škola još uvek nije krenula sa školovanjem. U planu je, koliko znam, više desetine škola je
bilo zainteresovano za saradnju sa Savetom za liftove. Na taj način mi bismo problem rešili. Opet kažem, Bogu hvala da se gradi, ali svaki put kada vidim zgrade, evo tu su ozbiljni kompleksi, ja sam u Zemunu pa gledam zemunske kapije koliko samo to raste, mnogo je tu novih liftova. Nadam se da nećemo uvoziti majstore za liftove, ali sa druge strane, znate, svi bi košulju, svi bi sako. Ja sad pričam i na svoj račun, na račun svih mladih ljudi, niko neće da zaprlja ruke i onda zašto nemamo majstore? Cene majstora rastu zato što ih je sve manje. Sve što je negde u deficitu na svetu, cena mu raste. Ali da se pozabavimo time da li su liftovi bezbedni. Oni pre svega imaju mesečni servis. Taj mesečni servis, to su male intervencije, što se kaže mali servis na automobilu, da bi ljudi lakše razumeli. A veliki servis za automobil je ovde faktički godišnji tehnički pregled. To vrši nezavisno telo, ne gradsko stambeno. Imamo ih više, recimo Elkont Engineering je jedna od tih institucija. Oni daju zeleno svetlo ili ne da lift nastavi da radi. To je kao otprilike tehnički pregled za automobil. Da li će da prođe, da bude registrovan ili neće. To znači da je bezbedan za upotrebu. Ako ima nedostatke, da se rok u kojima oni moraju da se otklone ili će biti ugašen. Ukoliko postoje veliki nedostaci, on ne dobija zeleno svetlo da dalje radi, on mora biti ugašen do momenta dok se ti nedostaci otklone. U tom slučaju... Koliko košta takav jedan lift za kupovinu? Evo da prekratimo muke. Samo da dovršim, ja ću morati ipak da kažem, kada je lift star, zamislite, imamo u sistemu liftove koji stari 70-80 godina. Kako ih popravljaju ljudi? Izmišljaju delove. Njih nema na tržištu. Verujte da su naši majstori išli u železaru, da su izlivali delove. Znači, vozimo se oldtimerima koji na neki način funkcionišu. Ne funkcionišu na neki način. Oni su bezbedni. Ti stare liftovi su... Ljudi bezbedni kažu, nego novi. Pa ne bezbedni nego novi, ali znate, nema tu šta mnogo da se... To je mehanika. Znači, kada vi napravite deo kakav fali, on će nastaviti i vi Mercedes koji je star 80 godina, može da se vozi pa kaže, svako pozna, ja mogu sam da ga popravim. A ovi novi sistemi, naravno, oni se ređe kvare, ali kada se pokvare, zahtevaju ozbiljnu diagnostiku. Mi, Bogu hvala, imamo te iskusne majstore, imamo nove, mlade ljude. Mi gledamo da dolaze kod nas i ti momci od 19-20 godina da se obučavaju, jer oni dobro stoje sa informacijnim tehnologijama, sa računarima i poznaju ono što starim majstorima fali. Tako da, to je za sad dobar spoj mladosti i iskustva. Da li nam trebaju majstori? Da. Kažem, Srbiji generalno i tekako treba i nadam se da će ovaj savjet za liftove uspeti sa nekim školama da napravi dobru bazu za dalje školovanje. Liftovi jesu bezbedni onda kada se lift isključi. Isključen je da neko ne bi nastradao. Ne može da se desi ono u filmovima lift pada, lift se razbija, gušite se kada se zaglavite. Vi kada se zaglavite u liftu, ja odgovorno tvrdim, prosječno vreme stizanja naših majstora je 20 minuta. Nema filma u kome se možete ugušiti. Sve što treba da uradite je da sačekate majstore. Dakle, liftovi jesu bezbedni, ali su jako stari i dotrajali i ne može se očekivati da svaki kvar se popravi. Oni često idu motori u radionicu i tako dalje, da vas ne davim. Često se popravlja lift i po 15-20 dana jer više majstora na njemu radi. Tako da remont lifta ili kupovina novog lifta, opet se vraćam na do 60 rata, otplata na 5 godina, je negde prosto najbolje rešenje da trajnije rešite problem. Mi liftove... Koliko? To bi mi kao da me pitate koliko košta nova auto. Dobro, ajde od do. Čisto da ljudi znaju kada ih to strefi. Pričamo o remontu ili o novom liftu? Pričamo o novom liftu koji mora da se promeni. Da, pričamo o novom liftu. Pa to su cifre od nekoliko miliona dinara. Sad, ako me pitate koliko, zavisi pre svega spratnost, broj stanica. Jako je važno da li je lift putnički ili je teretni. Zavisi od mnogo faktora. Naravno, zavisi od tipa lifta, kao što imate sličan automobil koji izgleda skoro isto Škoda i Mercedes, ali Mercedes kuplje. Dakle, zavisi od mnogo faktora, ali više miliona dinara. Ja moram evo da iskoristim ovu priliku pa da uputim jedan apel. Mnogi ljudi na svoju ruku, imate one takozvane trouglaste ključeve, otvaraju ulaze u lift kućice. Zamislite kada zateknete lift, imate tu kabinu, a dole je provalija 6 spratova, lift je spušten. Kada neko pokušava da čačka nešto što mu nije struka, mi smo više puta, kada to zateknemo, obavezno lift isključimo iz pogona i ide na vanredni tehnički pregled. Igore, hvala puno na izdvojenom vremenu. Dakle, ima još tema koje ćemo nekom drugom prilikom... Moguće da je ovo prošlo ovako brzo. Da, prošlo je. Da. Ima dosta tema koje nismo dotakli, ali bit će prilike pa ćemo to učiniti. A ako ja mogu da zaključim, dakle,
za one starije sugrađane koji primaju penzije i kojima ne radi lift, ja mislim da će oni morati da idu pešaka ukoliko im se desi to da jednog dana moraju da menjaju taj lift. Mada možda tih 60 rata će ipak to da popravi. Šta da vam kažem, brzo ovo prošlo, ja ću morati ponovo da dozvim kod vas da idemo u detalje, ali nigde neće naći povoljniji način otplate, ali liftovi koji voze po 60-70 godina, ništa nije večno, ni vi, ni ja, pa ni jedna mašina. Sve. Hvala još jednom. Hvala još jednom. Moj današnji gost bio Igor Ćurčić iz javnog preduzeća Gradsko stambeno, a mi ćemo se sledećeg utorka baviti nekim drugim temama. Zato i vi pišite, postavljate pitanja na broj telefona 069-893-0023. To je Viber broj, dakle možete slati i poruke, a isto to možete činiti tako što ćete postaviti pitanje na e-mail adresi pititiđuro@nova.rs ili na Facebook, Instagram ili Twitter mrežu.